Dobar dan, poštovani gledaoci. Oblaci koji su uslovljavali kratkotrene padavine prethodnih dana napustili su područje Srbije, otišli su dalje na istoka Crnom moru, a perioda sunčanog vremena trenutno ima na zapadu, jugozapadu i jugu Srbije, dok u ostalim krajevima je pretežno oblačno vreme. Temperatura je od 4 stepena u Loznici do 8 u nekoliko gradova Srbije. Na Kopaoniku uživo u termometru je ispod nule, pa su se stekli uslovi i počelo je osnežavanje staza. Oblačni sistemi premeštaće se istočnije i i zapadnije od naših predela. Srbija će biti pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska koji će obezbeđivati pretežno vedro nebo, naročito od ponedeljka. Za vikend još bit ćemo pod uticajem ovog nešto svežijeg vazduha, a zatim početkom sedmice stiže topli vazduh sa zapada Evrope. Merenju iz prethodnog sata u Beogradu je 8 stepeni, relativna vlažnost vazduha 66 procenata, a pritisak je povišen za uslove glavnog rada. Vetra nema. Do kraja dana bit će uslova i za kraće periode sunčanog vremena, a živo u termometru dostići će deveti podelj.